Zdravo, kako ste, evo prelepo izgledate, da li su se negde slegli utisci, prošlo je dva dana, jel te? Da. A juče, zvanično i Burme videli smo, kako je prošla prva bračna noć? Zdravo i vama, pa da, slegli su se utisci, prva bračna i slobodna noć. Da, pa isto kako ide, o, po pravilu. Po pravilu je prošla, stvarno, eto, slegli su se utisci, malo smo se odmorili i dobro smo. Ništa se nije sleglo, umorni smo s prava i... Šta? Pa je. O, to je to. Kako Moka komentariše tvoji roditelji, evo tvoja majka i sad je obilaziš posle toliko vremena, što ona kaže na to? Ništa, evo sad ćemo da vidimo, sad idemo kod nje, Zoran ko Zoran plače, tako da... Ne znam, za mnom nije tako plako nikada, evo sad plačem za Anđelom svaki dan, nadam se da je od sreće još uvek to i... Tebe Moka negde od starta stvarno voli. Jeste, i podržava. Da. Pa i naš susret prvi je bio stvarno emotivan. On se toliko rasplakao, jedno sam i ja počela da plačem od sreće. Jer stvarno, uvijek su me nekako roditelji kao drugaricu i kao partnerku nečiju doživljavali u smislu da me gotive, da me podržavaju, da me vole. Ali ovo nikad nisam osjetila kao sa njegove strane, što kažeš od starta, bez obzira na situaciju. Stvarno me prihvatio kao svoju ćerku i mnogo to cijenim i značim i poštujem. I drago mi je što jedan takav gospodin i toliko uspješan čovjek u svijetu je mene zavolio na taj način, tako da je... A tvoji roditelji, da li si čula sa njima? Čula sam se, brzo ću ići u Crnu Goru, malo su ljuti, ali bit će to sve okej. Okay. Izgledit će se odnos vremena. Naravno. Šta ste uzeli danas od poklona za Slavicu? Pa pokloni stižu nas, mojim ti kažem. Ne se znači. Da, s druge strane, nismo. Nismo poneli nas, a pokloni stižu s druge strane. I moram da vas vidim, da li ste pročitali nekada, da li gledate zapravo komentari, da li ste gledali svoje videe na YouTube-u? Pa po nešto smo pogledali, iskreno da ti kažem, najviše gledamo i stalno gledamo naše ljubavne klipove, tako da pozdrav za naše... I mnogo fanova ima. Tako je, mnogo ljudi koji nas vole. Ja bih teo samo Bumiše da pozdravim, pošto ona bi zaboravila, jer sad izašla, ona odmah zaboravlja te stvari. Nije istina. Ja da pozdravim moje Bumiše i sve koji nas... Da pozdravim od Bumiše, gledamo stalno ljubavne klipove kojima oni pravi i to je jedino što gledamo, ove neke loše stvari apsolutno ne gledamo, naravno pop. Ne možemo da promakne, da nam ne promakne, ali nas ne zanimamo. Uglavnom gledamo ove naše najljepše stvari, hvala vam što pravi takve klipove i samo neka nastavlja da pravi. I večeras od 21 čas, ekskluzivno na Hype televiziji, Dali sa Dalilom. Tako je, večeras od 21 čas svi da gledaju ekskluzivno Dali sa Dalilom, jedan onako iskren i prvi naš rušimo, kako se to kaže? Večeras je share na max što se tiče emisije, tako da gledajte na svijet 21. Obole. Ništa i Zvezdan, evo srećno sad sa majkom, posle toliko vremena, te viđate, jel tako? Da, kako nisam, evo stvarno, 10 meseci više. Baš dosta, da. Jeste, baš dosta i znam gde i kako je ovaj... Se plašiš, šta će ti reći? Ma gde se, ja, ona, to mi drugarica moja stara. Šta, to je to? To je moj drug, to je to.